slavi nebrojane godišnjice, a ponekad i ne zna prave povode za to. Začet verovatno mnogo godina ranije kao ideja, zahvaljujući gospodinu Ackoviću, dobijen je ovaj spavni prostor koji je u jednom času upravo to i bio. Razumevanju i događajima koji su sledili iza toga i shvatanju značaja pripadništva ovoj državi svake od nacija koje u njoj postoji, došlo se do jednog lepog rešenja da se ovo pretvori u art, Roma art galeriju, u izložbeni prostor, a da muzej romske kulture zaslužuje daleko veći prostor. Ovog časa, na početku obeležavanja treće godišnjice postojanja muzeja romske kulture, mi smo čuli Kristinu Ilić iz Trstenika, učenika muzičke gimnazije Stevan Mokranjac iz Kraljeva i pesmu Djeven Djeven, koja je svojevrsna himna, zapravo himna romskog naroda, ali i himna koja u svom tekstu govori o večitim saobama. Mislim da na evropskom tlu ne postoji jedan narod koji može da kaže za sebe da je autohton, da se nikad nije pomerio sa svog staništa i da nije prošao svakovrsne golgote i sazrevanja tražeći mesto pod suncem i formirajući ne samo svoje nacionalne države, nego pre svega nacionalni kulturološki identitet. Romska nacija je, govorim naravno o Srbiji, uspela da u ovom prostoru osvoji nešto što se zove pre svega pravo na ime, pravo na kulturu i pravo na svoje izražavanje. Kad kažem izražavanje, pre svega mislim na postupku izložbe o kojoj će kasnije biti nešto reći, a da bismo čitav ovaj događaj ilustrovali sa još nekoliko segmenata koji čine, naravno, kao i u svakom narodu, u tome ga svrstava u taj veliki korpus zajedničke priče, da mi živimo na istom prostoru, da se sve te i rubne i one ključne odrednice kulture jednog naroda toliko dobro prožimaju, da u ovih nekoliko pesama koje ćemo čuti zahvaljujući i Nadici Novaković i Milošu Miloševiću, da ilustrujemo početak ove priče koja će verovatno nekom ostati i u pamćenju. Moja suknja šarenica, čigra luda veselica, prkosnica i natnica, vatra živa ponosnica. Ona jedna 10 šara, stotinu je tajni vredna, hiljadu je takvih glava, moja suknja zaludela. Oči tvoje nemirne su, mere suknju, pusta mi ostala. Šarenica od njih nemirnija, svaka šara noći ti u vino potapala. Daćeš konja, daćeš i disalje, zaigraće za to prkosnica. Skini čizme, na sto baci sat, zašuštaće ova zanosnica. Rasplamsaće ovih 10 šara, snene zvuke praskarih čemari. Ne noćio gde se noćio, u sito mi vode donosio, zbog šarene ove more, bos kroz trnje u snu hodio. Rešile su ovih 10 šara, da je skinem, platit ćeš i glavu. Uzalud ti za pojasom mesečeva trava, ljubit ćeš ti moja stopala od žara. Najbolji, ima majki koje strepe, ima dece koja plaču, ima bede, ima bede, idi ženo, idi gataj, ima bolnih, a bez leka, ima zdravih, a besanih, ima ružnih, a i lepih, ima duge, idi ženo, idi gataj, ima zala i nepravde, ima čuda da se krstiš, ima jadnih, ima gladnih, ima gladnih, idi ženo, idi gataj, gladnom gataj,
Biće hleba, bolom gati, biće zdravlja, nesrećniku, biće sreće. Nema sreće, ima sreće, gataj, ima, idi ženo, idi gataj. Od bogatih uzmi pare, i od zdravih, i besanih, i u nedra strpaj pare, u zdravlje, u naše zdravlje. Od kletve rođena, krstom nekrštena, u povoje nepovijena, ostrugom obavijena. Skrivena pod levim kolenom, očešljana češadijom, iznešena pred ognjilom. Prosuta po mrtvoj zemlji, da me kletvom kore, bestraga gone, da vuci mi razvuku telo. Kose mi krate, zavijaju ih u povoje crnog još nerođenog, u neznani grob, nokte mi sade, teraju na nož. Kunu mi nerođenog stvora, mrak što iz mene izbi, vatru da mi ne gori, suvarak što ne lista. Kunu trnje, da goliti mi ne začinim. Kunu mi seme, ubogo pleme, stope što pravim. Kunu mi ime, teraju me u kamenje, da se ne hranim čistim semenjem, nemalo me više da bota. I četiri deteta. Malini su kao četiri drončića. Imam lepu ženu i ništa mi više ne treba. Napunio sam kuću s decom, imam lepu ženu i četiri deteta. I više mi ništa ne treba. Mogu da sklopim oči i umrem. Napunio sam kuću plačem, trpezu gladnim ustima, postelju nepokrivenim telima. Imam lepu ženu i četiri deteta i više mi stvarno ništa ne treba. Pa zašto da ne umrem? Ja bih se molio gospodina Ivana Vasića da iz knjige romske poezije pročita jednu od svojih pesama. Poštovani prijatelji, dozvolite da vas pozdravim. Se svime zahvalim što ste tu, obeležavajući trogodišnjice naše kuće, našeg romskog doma. Želim da se zahvalim gospodinu Dragolju Blatkoviću, želim da se zahvalim mom prijatelju Draganu Vasiljkoviću i naravno svima vama. Sad ću vam pročitati dve pesme, ne bude jedna, dve. Pomirenje. Ko smo mi Romi? Ko smo, draga braćo, na ovom svetu? Jesmo li usamljeno drvo na vjetrometini. Drvo bez dubokih korena, pred kraj puta, kamen nasretnuta. Boži putnici bez cilja, ljudi puni bola, što godinama nose u sebi. Lađa bez kormilara, usred velikog kraja. Što se ne pitamo, ko smo i šta smo? Odakle dolazimo, i gde lutamo? Poslednji je put pred nama, na rubu smo propasti. Zato, braćo Romi, pomirimo se, razumimo se i znamo kuda idemo i šta tražimo. Kako je teško biti slab, kako je teško biti sam, biti Rom, biti na dromu, biti slab bez ikoga, biti Rom na svojega. Biti slab i biti sam. Sam bez svojega, biti na drom kao Rom. Lutati drumovima, biti prognan, o, cigane, zaržen i kinjen i sad izgubljen. Braću Romi, ima li mesto plakanja? Nema mesta jadikovanju, mi smo Romi, i kuće su na drumovi. O Bože, Bože, još nije dosta svega. Podeli nama zdravlja, imanja i pomirenja. Da imamo mesto pod suncem, da prestane lutanje. I ko se smeta da smo mi Romi? Hvala vam.
organizovao nekoliko autora pisane reči koji se prosto raspršili po svetu u godinama koje nam nisu bile naklonjene, ali je pre nekih 15 tada i posle nekoliko reizbora ponovo gospodin Miloš Vasić, član Internacionalne Romske akademije umetnosti i nauke. U razgovorima koji su prethodili ovoj večeri, udruženje LUR, skraćeno, likovno udruženje Roma, Srbije smatrao za shodno da povodom godišnjice muzeja, muzeju samom i njegovom predstavniku Dragoju Vlaskoviću uruči sliku iz da gospodinu Vlaskoviću uruči sliku koja će naravno naći svoje mesto. Ne ulazići u njegovu biografiju druge jedne vrste koja se može karakterisati kao jedna društveno-politička angažovanost i tako dalje. Ali je vrlo važno da kažem da, zahvaljujući gospodinu Jovici Vlakoviću, Muzej romske kulture danas stoji u jednom sasvim drugačijem prostoru. I mislim da je tim povodom gospodin Vlaković predvideo nešto što bi se zvalo zahvalnost, priznanje, ili već kako je to formulisano, ako to može ovog časa ili da ostavi za kasnije. Ne, to ću ovom da uraditi. Ali on kao čovjek koji je pomogao, on sam ja potpuno pobrškao činjenicu. Ja ću da vas pozdravim sa prva dva stiha jedne moje pesme. Nisu Romi samo braća, bez družina gde se svraća. Nisu Romi samo crni, već se u njih život buni. Ova podelja udruženja Pravoslavna sloga, počasna povelja, koju ću da predam gospodinu zaslužnom Atkoviću, ona nosi poruku. Ja sam predsjednik udruženja Pravoslavna sloga, znači udruženje za povezivanje pravoslavnih ljudi i naroda u svim oblastima života i rada. Dragoljubu Atkoviću, odajemo vam počast za hrišćansko rodoljublje i humanitarna dela sa porukom i odnosno sa propovedom Hristovom, blago onima koji mir grade, jer će se sinovima Božjim nazivati. Kada kažem mir, naglašavam, to je stalna poruka našeg udruženja i u proteklim ratovima i pre nego što su počeli ti nesrećni ratovi, ali Dragoljub Vlasković to zaslužuje. Prvo je njegova priroda mirna. Porodica njena je, njegova je mirna porodica, tiha, produktivna. Dragoljub je mirotvorac među verama. On je među nacijama mirotvorac. On je među državama mirotvorac. On je mirotvorac i dobročinitelj i uvek sa ljudima svih boja, svih vera, svih opredelenja, a zna da oprašta. Ja često kažem, i vi koji poznajete Zoru Dragoljuba, kažem, bio bi sjajan ministar inostranih poslova, diplomata, političar, produktivac. Bio sam, sticajem okolnosti, u selo njegovo kod Podbrega. Napredna okolnost. Čekaj me da vidi, koga ovo da je veko svi vas. Koga vre vi, što bi rekli? Ja samo u drugoj. Zoni.
Pa daj, može da onda vam cura, ali malo. Da, ono malo. Sa Coca-Colom? Sve je pojela. Malo. Neka bro, ovdje čovjek da ja sam, da, napravila podlu. Kako brinu bro? Ko brinu meni je? Ja sam otišao. Opa, evo, Stejević. Poznaje plastične štafete. Ja sam čovjek prirodu materijala. Stakla, kristala. Čekaj da ti se nakon. I ratuka da nam štega. Nisam, ti si Stejević jedan i ratak. Rok je prikrdašao. A ti? Da smo trudni, abortirali. A ti? Šta je bilo? Nemoj samo ti niko priče. E, znaš koliko si se dva, tri put dete dolazilo, opominjalo? Čekaj, objasni mi šta nije valjalo, stani malo. A bre, dugačko, bre, dugačko, bre, priča si priča. Baš lepo bilo. Pa ja sam odužio. Ne, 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 bilo je divno. Ej, a šta se ti buniš? Ja pitam... Gledaj koliko narod ovde leži, nise, ne buni se, a ti se buni. A šta smeta ti, oni ti smeta? Pa vidi, ako se oni ne bune, ja jako dobro znam šta sam rekao. I znam koliko je nekolikih priča ispred mene bio povod da priču proširim. Trebao si da širiš, trebao si, još da si svindalo. Pa nije bilo moguće, kako uvesti, govorio si, prvo, nije uopšte Jovica predviđen, uopšte Milovanov nije predviđen. Kao ruska stepa si bio širok, čovječe, raširio si ga. Čekaj, šta ti priča?